Dobrodošli u 8. epizodu podcasta Bukvalno. Ja ću reći škakljivu epizodu. Oni koji me znaju znaće i zašto je škakljiva, ali neće biti samo škakljiva, bit će i ironična, pa s jedne strane i tužna. Neću vam mnogo reći. Reći ću vam da je reč o Zrenjaninu, da je reč o Zrenjanskoj vodi, da ispred sebe imam jednu novosadsku flašu, odnosno bokal vode, i ova mi Zrenjaninska voda. Tako da gosti dolaze iz Zrenjanina i pravo vreme je da pričamo o tome zašto Zrenjanin nema vodu. Odnosno, dosta je kasno, ali sad ili nikad definitivno da Zrenjanin dođe do vode. Ostanite sa nama, počinje epizoda 8. Pa dobrodošli još jednom u epizodu broj 8. Svi koji me znaju, znaju da je to vrlo škakljivi broj, ali sticam okolnosti, evo, bit će dosta i ironije i pa tuge, nepravde. U ovoj epizodi mogu tako slobodno da kažem, ali osmica skroz ide nekako usto. Ne znam da će se moji gosti složiti. Moji gosti danas, Miša Živanov i Nenad Blažin ispred neformalnog udruženja Zrenjanska akcija, je li tako? Sam dobro rekla? Tako je, tako je. Jeste. Ili zrak? Zrak. Ja sam napamtila zrak. A kad treba ovo da sve ispričam celo, to i montažeri ne vole u montaži. Nećemo vas potpisivati. Miša, Nenad, moji gosti danas doneli stikere. Prvo da vam pokažem stikere, a onda ovako lepi, plavi, ko što voda treba da bude, je li tako, i Dunav koji nije, piše gde je voda, ta je dobar. Sad ćemo vidjeti koji ćemo zalepiti. Prvi moji stikeri koje ćemo zalepiti ovde, drugi je i taj mi je omiljen, hashtag Zrenjanin još jedan, je li tako? Jeste. Evo ga, jedan još. Isto lepo plavo, belim slovima i hoćemo vodu. Možda to da ostane, hoćemo vodu, jer tražit će sagovornici kad budu dolazili vodu u gosti, a? Pretpostavljam. Ajde, smisliću do kraja, ali do kraja ćemo sigurno zalepiti prvi stiker ovde na nekom zidu. A pre nego što krenemo da pričamo, ja ću svim gledalcima, slušalcima da pokušam da pokažem i objasnim. Ovo vam, ako niste do sada upoznali, Zrenjanska voda, na kojoj smo i moji gosti odrasli. Vrlo verovatno svetlimo u mraku. Jeste vi proveravali da svetlite u mraku? Pa ponekad tako, mislim. Imamo ovde jednu čašu. Namerno sam ostavila da mnogo vode ovde za stolom danas. Imamo jedan bokal novosadske vode koja nema boju, nema miris, nema ukus, i kad ste mamurni u toku noći možete slobodno da ustanete, pustite malo da oteče, bude hladnije, i da popijete i nastavite da spavate. Ali u Zrenjaninu to ne možete da uradite. Niste mogli ni pre 5 godina, ni pre 10, 17 kao zvanično. Ali ja poslednji put pamtim da sam grozno, ne znam zašto, tipa nekde kraj srednje škole, da je leto bilo u pitanju, sam ja došla mamurna kući, to je jedini put kad me majka videla mamurnom, i toliko mi se pila voda da sam ustala, nisam čak ni čašu uzela, nego sam je gurnula u kuhinji i pila iz ruke. Vodi, onda je ona rekla, sad si došla tako kući, nikad više, i verovatno ne. Kad I pričamo, onda su zabranili vodu. Da, i onda su zabranili vodu, vrlo verovatno to je negde 90, kraj 90, i kod prilike to je računica. Da. Znači, imat ćemo ovde da možete vidjeti, ukoliko slušate, pa pogledati posle na YouTube-u, finu žutu sa bojom, mirisom i ukusom. Da, neprijatnim mirisom. Neprijatnim mirisom. Još gorem ukusom. Da, ono što treba da kažemo, da kad se iz česme sipa Zrenjanska voda, moram da objasnim ljudima, zato što mislim da se, ajde, ko odgleda, ko odsluša, neko čita, uglavnom na portalima, kad pustite Zrenjansku vodu i sipate sad ovu čašu, mi bi morali da sam je sad sipala, da nisam donela iz Zrenjanina juče, ko što jesam. Ona je prvo bila bela, kao da imate čašu mleka, što bi moja baka rekla, nemoj odmah da piješ, sačekaj da se stiša. Da, da se stiša. I onda ide ovako, spušta se lepo beo taj kao prah, jel? Ali stvarno jeste ko šumeć, eto, kako da objasnim. Šumeći tablete. Šumeći tablete, i onda sačekate malo i dobijete finu žutu vodu koju ne možete da pijete. Da, da. Da, ja sam i imala ideju kada sam počinjala ovaj podcast da svakako Zrenjanince, Mišo, tebe sam imala u planu, dovedemo u goste. Doduše, tada sam pričala s tobom kako si ti dizajner, kako si bio na festivalu stripa u San Francisco, koga si se upoznali, i morat ćeš... U Njujorku, da, Njujorku, da. Tačno se vidi da nisam striper, jel? Ili ka? Stripaš, izvini. Znam, namjerno sam rekla. Stripađija, da. Da, stripađije, ili stripari smo ih zvali u onoj firmi koje smo radili zajedno, taj sektor, jel? Da. Fini momci si bili, štreberi, geekovi, ja kažem. Geeks and nerds, da. U slikama.
Nekoga bi ja u osnovnoj školi tukao. Recimo. Neću, htjela sam nešto da prokomentarišem, neću, ali u svakom slučaju da, Zrenjanici su trebali da mi dođu u goste i trebali smo da pričam u nekom momentu o vodi, ali evo okolnosti su, ovaj, kako se zove, se nametnule same takve da su, ovaj, da bi trebali što pre da pričamo o Zrenjanskoj vodi. E sad, ja ono što moram, sad mnogo znam da mnogo pričam na početku, ali za one, na primjer, koji su iz centralne Srbije, stvarno ne znaju šta se dešava, negde su pročitali da Zrenjanin nema vodu. Da. Da objasnim ljudima da prvo, ovaj, ja nisam nikad bila politički novinar, čak i ne osuđujem se ni da izgovaram neke političke stranke, tako da, ovaj, ako ste mislili da će ovo biti politička emisija, neće. Moji gosti su tu i ja sam tu prvenstveno iz nekog ljudskog razloga da vam kažemo danas kako je to odrastati na Zrenjanskoj vodi. I ovaj, i onaj tweet sjajni sa Twittera pre neki dan koji kaže da sledeće godine zapravo počinje da glasa generacija koja nikada nije popila u Zrenjaninu vodu iz česme. I mislim da to ostaje negde medijski i ja, ni ja kao novinarka nikad nisam radila sa tog aspekta da pitam uvek ljude da, su, da prilog bude samo tome kako odrastati da nemaš vodu. Uglavnom se svi bavimo statistikom, kad je počela izgradnja fabrike, taj skadar na Bojani traje pa se pretvara u špansku seriju. Tako da vas odmah za početak pitam, ovaj, kad ste vi popili poslednji put u životu zrenjaninsku vodu sa česme? Juče. Je stvarno? Da. Zašto? Nestalo balonske vode, 10:30 uveče, gde ću da idem, ajde, brzinu. Nisam da, pa sad pa ko preživi pričat će, ono, vjerojatno si prekrastio pre nego što jesam, si popio vodu. Dobro sam se zamislio i zapušio sam nos. Imam neki trip da kada zapušim nos ne osjećam ni ukus. Da. U Srbiji generalno ovaj, se osjeća kanalizacija pred kišu, ne znam ili znate, u Zrenjaninu dodatno se osjeća, to moram da kažem ljudima. Da, to je strašno, da, pogotovo kad je hladnije, mm-hmm, kad stvarno napolju ovaj, pada kiša, ne de Bože, da poželite da se istuširate, pa da odvrnete tuši, da prosto vas zapljusne, ne samo smrdljiva voda, nego i taj smrad, nije ni kanalizaciju, nego osjeća se i metan i mislim, vodonik, sulfid i sve živo, ono, prosto na truleži, na pokvorena jaja. Često ljudi koji me pitaju kao izvini, kao ovaj, nije puštena voda u toaletu, rekao jeste, puštena je voda, samo što je ovaj, takve boje prirodne. Jel punite kadu još uvek? Jo, ja sam se prešao pre nekih nedelju dana, rekao ajde prvo probam da napunim kadu, nisam do kraja, nisam se usudio, to je bilo jezivo, i pesak i mulj i sve živo, mislim, ostaju fleke, ja svaki drugi dan ribam kupatilo zbog tih fleka, jer ljudi pomisle da prosto ne održava higijenu. Ja sam sad kad sam se vratila u Zrenjanin, da ja bezuspešno pokušavam bar jednom nedeljno da izribam kadu i lavabo i uporno mislim da su moji ove kod kuće aljkavi. Ja sam taktički ovaj, izvadio imaš kadu i stavio tuš kabinu. Strategija i taktika, da. Manje posla, manje pranja i nekako i ne vidim tu vodu, zato što naravno tuš kabinu ne možeš da napuniš, ali da. I onda jednostavno imaš... E, ali stojiš u vodi dok ne ode. Pazi, možda se potrudiš sad svakome kako si uporan da napuniš i tuš kabinu. Da. Ovaj, da, moj brat je imao ovaj, jedan sjajni tweet i sliku pre nekoliko godina napunjena kada u Maloj Americi u Zrenjaninu na negde četvrtom spratu, ali ovo je sad svetla, kako vidite, da, boja. Znači, ovo je svetlo žuta, ali belu kadu, kad napunite, to bude neka okjer žuta boja. Pa. I jedini komentar koji dan danas ima smisla ispod toga, jeste Zrenjanin, ne jebem ti mater. Pa, mislim, mogli si pre par nedelja da vidiš ovaj, situaciju koja se desila na gradskom bazenu, gde je taj dečiji bazen bio napunjen zrenjaninskom vodom, gde je ta fotografija... To smo vidjeli pre nekoliko godina. Ta fotografija obišla Srbiju preko Twittera i u roku sat vremena su se... Čekaj, da objasnimo, ako nije video, ako je to ista slika, pošto se ponavlja s vremena na vreme, na neki, svakih par godina, lična žabokrečina. Žabokrečina, da. Brown voda, kod da ste iz neke bare pokupili vodu. Iz blatnjove bare. Da, meni je fascinantno sad kako psu sipam vodu svaki dan, pa ako odem za Novi Sad, pa se ne vratim dva dana, pa tata samo dolije, ne opere. Zaista, stvarno sad ne preterujem, to je sluzava, bude činija skroz, ne daj Bože, tri dana, što ima na nekoliko punktova u dvorištu i u kući činije, zelena je posle trećeg. Tako je, alge se hvate, strašno izgleda, stvarno. Pa eto, ako nismo sad slikovito objasnili onima koji slušaju i oni koji će nas gledati, mislim da ništa nismo uradili. Zašto sam rekla da smo ubrzali ovo gostovanje? U četvrtak, odnosno u sredu su počeli, u četvrtak sam ja bila u Zrenjaninu na danima piva, pa zaključno
sa vikendom bili posećeni, bilo ljudi na ulicama zaista i na koncertima. Da. Ograničeno kretanje i proveru mera protiv COVID-19, to je što je bilo vrlo slikovito. Bilo je posećeno, ali moja ironija ide u drugom pravcu, a na protestu za vodu koliko ljudi je bilo? Pa na protestu za vodu u proseku bude 200-njak automobila i 30-40 biciklista i 15 motorista, i to je otprilike povećalo se iz nedelju u nedelju broj ljudi koji posećuje proteste. Da, da, ali u četvrtak uveče ste imali i performance, tako ćemo ga nazvati, jel te, sa ovim stikerima, između ostalog, ništa nasilno, samo ste stojali. Imali smo, i šta se desilo? Imali smo transparente u obliku šake sa isprženim prstom, na kojem su bili ispisane ove parole: hoćemo vodu, dokle da čekamo, isto Zrenjanin 1, između ostalog, dajte barem kiselu. To nam je bila neka vrsta ironije. Da. Mislim da nije tužno, bilo bi smešno, ali mi se smejemo zbog sudbine koja nas je zadesila, da postavljamo pitanja već mesecima i prosto nailazimo na zid ćutanja, da na zvaničnoj stranici, Facebook stranici grada Zrenjanina, ljudi budu blokirani zato što postavljaju pitanje gde je voda i kad ćemo dobiti vodu. Da. I onda je pokrenuta ta, mislim, ja sam iz tog besa i nemoći, zadesio sam se u Subotici u tom trenutku, i da sam pio vodu iz česme, i meni je došlo da zaplačem kad sam video da može da se pije voda prosto iz česme. I onda sam ja napisao status svoj na Facebooku da molim ljude da postavlja komentar na zvanične stranice, na sve vesti zvanične stranice grada Zrenjanina, sa pitanjem gde je voda. I to je prosto jedan put ono uzela maha, ljudi su šerovali taj moj status, i ubrzo na svim gradskim portalima i na toj zvaničnoj stranici grada Zrenjanina su usvanulo po 100, 200, 300 komentara na vesti koje nemaju veze s tim. A vesti su generalno bile u kontekstu toga da se Zrenjanin predstavlja kao mala Švajcarska, da smo mi grad sporta, da je to grad investicija, da je to budućnost je fenomenalna za sve građane Zrenjanina, otvaraju se radna mesta, mislim, između ostalog, i to su lepe vesti, ali nemaš osnovne stvari. Nemam osnovne stvari, prosto čudno je da u 21. veku ljudi mole za osnovno ljudsko pravo garantovano Poveljom Ujedinjenih nacija, zakonima, ustavom, i prosto nije normalno da se to dešava. Eto sad, povučeni time, mi smo krenuli da organizujemo te protestne vožnje, i nikakvu reakciju nismo imali od nadležnih u gradu. Između ostalog, mi smo pisali zahteve, molbe i peticije i sve ostalo što nam je ono kao zakonski, što smo mi pokušali da kroz institucije prosto dobijemo odgovore šta se dešava sa tim, ne samo sa fabrikom vode, jer nije fabrika vode rešenje, prosto 80% gradskog vodovoda cevi su napravljene od azbesta, koji je kancerogen materijal, tako da ta fabrika vode kao takva ne rešava problem, i ne samo za grad Zrenjanin, nego za 22 naseljena mesta koja isto nemaju vodu pijeću. I to je koliko smo sabrali, 120.000 stanovnika sa okolnim selima. Jeste. I da, statistika je da u Evropi 1,5 milion ljudi nema pijeću vodu, a činjenica je da Banat ima otprilike 600.000 stanovnika, pa vam je da otprilike jasno ko nema. Ko nema tu vodu. I onda smo tim prstićima hteli da prosto da podignemo prst, da pitamo kao građani pokorni šta se dešava sa našim životima, gde je voda, zašto voda nije prva tema u gradu, nego su eto dani piva i organizacija vašara, ja bih rekao vašar taštine i kreiranje neke lažne slike, lažne stvarnosti. Nas 15 se otprilike okupila, naša ideja je bila da eto, pred koncert, čim bude krenuo koncert, da mi to sklonimo prstiće. Stali smo sa strane, raširili se zbog mera koje su na snazi, i u jednom trenutku prišao je mladić koji je telefonirao, prekinuo vezu i prišao nama sa još dvojicom, i rekao je da on zamoljen od
ne znam koga da nas skloni, da nije lijepo to što radimo, zato što ovo nije politički skup. Mi smo rekli, naravno, nije politički skup. Mm-hmm. To je osnovna ljudska potreba. To ne bi trebalo da bude pitanje politike, nego pitanje života. Da, ja sam rekla da politike neće biti u ovom podcastu i namjerno sam vas zvala zato što prosto ovdje nema mesta politici. Da. Zapravo i vi i politika, ako tako ćemo je. To tako da gledamo, tako odnosno čelnici, koji god da su, čije god da su, zapravo hoćete istu stvar. Premijerka je dolazila, svi su ulagali, država je ulagala u sve to. Kako vi onda možete da budete prednja ako ste na istoj strani koji oni, jer i cela kronologija bili, kaže od 2006. godine zaključno sa 2004. od 20. januara 2004. godine rešenjem inspekcije je naloženo da gradski vodovod pronađe alternativni način snabdevanja građana Zrenjanina vodom, što se do današnjeg dana nije desilo. Znači u samom startu su prekršili ali se ulagalo i otvaralo i ulagalo i otvaralo i eksplodiralo u decembru 2020. Jeste. To je, svaki dobar šov mora da se završi vatrometom. Da, to je. Mislim, to je najstrašnije je to bilo, meni je to prošle subote, kad je prišao na kraju našeg protesta, čovjek je pružio ruku, ja nisam mogao da se rukujem s njim zato što su mu prsti bili skupljeni, zgrčeni. I čovjek je prišao da nam se zahvali, da nam kaže hvala vam što radite ovo. I prosto je bila onako malo nelagodna situacija. Čovjek? On je rekao, ja sam ta osoba koja je gorela u fabrici vode nakon eksplozije. I prosto ostane vam meni sad knedla vam ostane u grlu i da neko mora da strada i da neko to drugi pokušava da sakrije to. Čovjek je rekao da je poslednju platu primio u maju mesecu, da su mu drugari skupili novac da bi mogao da produži svoju zdravstvenu knjižicu, da bi mogao da ide na operaciju. Prosto, dokle smo mi stigli kao društvo da takve stvari ne vidimo. A to je informacija koju nismo našli u medijima i koju mediji nisu dobili. To su ljudske priče. Mislim, niko ne sprečava medije da potraže te ljude. Znaju ko su, gde su, to su bili zaposleni, još uvijek su valjda, nadam se, zaposleni u toj fabrici vode, ali okreće se na tu stranu politike. Mi smo u samom startu kao udruženje koje je neformalno to udruženje, kad smo krenuli u borbu protiv smrada zrenjanske kafilerije, komšije koji su se okupili, prosto nemaš ljudske slobode da piješ vodu iz česme i ne možeš da otvoriš prozor zato što je smrad, nesnosni smrad ti dopire, ne možeš da osušiš veš. Da, znam, zato što sam ja, kad ste me zvali za to da pomognemo, da izveštavamo, iskulirala sam prvo vas i prvo sam otišla na 4. juli na Ružu ili ti kraj u kojem sam... U kojem sam odlazila na bazen svoje vremeno i ja uvek prvo kad god je neka priča i kad negde treba da se pomogne i kad je neki problem, odem prvo među ljude da stvarno vidim je li to tako i znam da smo snimatelji ja radili celo popodne dok nismo našli 10 sagovornika koji su nam objasnili i slikovito otprilike i sami smo osetili, nema tu šta to se osetilo, ali me je zanimalo koja čina kad let je bilo najgore i tako i u ovom slučaju nema šta, mislim ovo je toliko crno na belo i očigledno da prosto, ali sad stvarno nema više smisla. Ne vidim zašto predstavljate problem. Šta vi mislite? To je misterija. Ali ono što meni onako poslednjih dana neki glavni utisak jeste da mi stvarno živimo neku novu top listu nadrealista. Ja sam rekao na početku će biti ironije. Da, oni su opisali 90. Sad nam samo fali neko ko će da opiše ovaj period u kojem živimo, jer ovo stvarno deluje kao top lista nadrealista, gde se mi borimo tako za neka osnovna prava. Ti si to vrlo lepo rekao, šta je sve to potrebno u jednom gradu da normalno funkcioniše, i lepo je što se dešavaju neke stvari u gradu, ali ne možeš ti na lošem temelju da gradiš kuću. Znači, prvo temelj mora da bude čvrsti jak da bi se sve na njoj dodatno posle izgradilo kako valja. Voda je jedan od osnovnih... Mislim, ne samo za Zrenjanince, ali eto, u 21. veku da jedan grad u Europi nema pijeću vodu i da
120. A jedna regija, malte ne, pa ceo Banat. 120.000 ljudi, ono, mora da ćuti, da se plaši, da kaže nešto, da digne glas. Znate, taj... Šta kažu ljudi, zašto ne izlaze kada im kažete? Plaše se. Plaše se ljudi da kažu svoje mišljenje, nemoj da me neko vidi, pa ostaću bez posla, pa plašim se za svoju decu. Prosto, neverovatan strah vlada. Ovaj, a dobro, šta kažu na statistiku koju sam ja pronašla iščitavajući kad se pripremam za to da ajde ovako, statistika kaže da je Zrenjanin grad sa najvećom depopulacijom i da je u poslednjih 10 godina, znači u Srbiji, iz Zrenjanina se ocelilo 12.000 stanovnika, da je prosečan vek Zrenjaninaca 4 godine kraći od prosečnog veka bilo kog stanovnika drugog grada u Srbiji, i jedna doktorska disertacija, to se našla, radile su kolege sa jednog medija, kaže da je utvrđeno, znači, rađena je studija, verovatno su imali i uzorak za doktorsku disertaciju, moraš da imaš verovatno te stvari, da ova voda izaziva i dijabetes tip 2. Jel kažete to ljudima kad pričate svojim ukućenim? Dobro, vaši verovatno vas i podržavaju, ali ima prijatelja koji ne idu. Evo sad, moj kolega, dok smo se pripremali, a u Novom Sadu smo, kaže, ja bi došao, šta ne, sada dođem kad neće Zrenjaninci da izađu. To je neka patologija, ja mislim da su ljudi generalno ubijeni u pojam za poslednjih 30 godina, nije sad to nešto novo, neki novi fenomen, ali u Zrenjaninu je toliko stvari pokretano i toliko stvari je failovalo da ja iskreno verujem da mnogi ljudi prosto nemaju vere da može nešto da se desi, a najupečatljivija scena prethodnog protesta, sad prethodne subote kada smo se vozili, je jedna žena koja je išla sa ćerkom ulicom i koleginica iz auta joj je mahnula i kao tražila podršku, ona nas je gledala bukvalno mrtvim očima. Jednostavno je, nema više u njoj emocije, vidi se da se bori za egzistenciju, da razmišlja samo kako da preživi današnji dan, da jednostavno u glavi nema prostora. Da, ali ta egzistencija i računica je vrlo jasna. Evo, ja ceo dan razmišljam, pokušavam da saberem koliko mi potrošimo u kući. Na kraju svakog dana ostanem bez vode, ide se po novu turu ujutru. Da. Nekad i ostane, kada navučemo se one eko česme. Minimum od 100 do 300 dinara ode na vodu dnevno, puta 30 dana, lako izračunati koliko je, puta 12 meseci, plus rođendani slavi, kako to sve već ide. To je voda koju koristiš samo da piješ, znači ni gazera. Račun za vodu ti stiže uredno. Naravno, uredno plaćamo kao da pijemo. I seče se voda ukoliko dolaze i prete, ukoliko ne platiš račun za vodu. Mislim, to je to što sam sad rekla, ta statistika, drugar mi je poslao fotografiju, tročlana porodica, oni kupio 32 balona vode od po 6 litara mesečno. I to je samo voda da se pije. Ne govorimo o vodi koja treba da skuvaš nešto, prosto da se umiješ, recimo, ili da iskoristiš za bilo šta drugo. Takođe, kupuješ i kiselu vodu. I isto ih ne mrzi da uzmeš balon vode, da ujutru kad tek progledaš taj balon vode sipaš u džezvu, pa staviš da se kuva, isto neke stvari, i praktično gledano, ili bilo šta drugo, ili da naliješ lonac supe, ko što se nedeljom kuva supa. Mislim, tu mnogo nelogičnosti, da prosto nema mi smisla. Imam konkretan primjer od pre nedelju, dve dana. Dobio sam poruku od jednog prijatelja koji mi je rekao, ja se bojim da će, ako se u Zrenjaninu na neki način dovede ta čuvena pijaća voda ili poteče iz česama, kako volimo da kažemo, da će nam računi biti kao za grejanje. I kaže, ja mislim da će nam račun biti za vodu barem 6.000. Ja kažem, vidi, ja plaćam 2.000 dinara račun mesečno za vodu već sada. Još jedno 4.000-5.000 dajem za balone. Druže, ja sam na nuli, meni super. Ali bar ne moram da se cimam do prodavnice, ne moram da razmišljam u 11 uveče, ostali smo bez vode, dete mi je žedno. Tako da, meni bi i to bio prihvatljiv scenario, više od tog očaja gde ne znaš kako da rešiš svoju... Da. Ali on mi je poslao poruku kratkovidu. Da, da. Biće nam račun kao račun za grejanje. Neka bude, čoveče, nije bitno, samo daj da imamo u domovima ono što drugi uzimaju zdravo za gotovo. Mislim, prosto ljudi imaju taj neki defanzivan stav. Ćuti, dobro je, eto vidi šta se tebi desilo. Mislim, ja se sad ne osjećam bezbedno u svom gradu kad me napala osoba koja mi je rekla, vidit ćeš ti ko je nas poslao.
i da smo mi, kad smo mi počeli da, da pozivamo policiju, da su se oni samo pokupili i krenuli u pravcu policajaca, gde su ih valjda legitimisali, ali su uredno došli policajisti kod nas da se da nas pitaju kako smo, da nam uzmu izjave i odmah za, mislim, nije bilo sekund se pojavio komunalni policajac da nam piše kaznu zato što nismo prijavili skup. A što niste prijavili skup? Mi smo bili građani koji su bili na, na skupu, javnom skupu, znači na isto mesto ne možeš da prijaviš skup. Također ne možeš, nije ti javni skup ako ti je manje 20 ljudi. Šta to znači da ako sakupimo 10 ljudi koji drže balone u rukama i stanemo u jedan ćošak, da će doći komunalna policija da nam, da nam kaže drži, nosite balone, niste prijavili da ćete nosite balone. Prosto to je ta represija koja postoji. A kako su Zrenjaninci reagovali? U tom momentu je bio koncert Zrenjaninske filharmonije, ali tako? Ljudi su uredno sedeli, ja sam malo zakasnila, ali sam dobila snimak i ljudi koji su, koji su stajali sa strane snimali su prosto, dobili smo i aplauze i ali smo mi stajali sa strane, nismo hteli da ometamo tamo posla, mislim, i Zrenjaninska filharmonija, i to su naše komšije, isto Zrenjaninci. Mi smo samo stajali tamo. Eto, to je vid, taj vid pokazivanja da problemi postoje i da niko ne reaguje na njih. Prosto mi smo bili ispred zida crkve. Da. To je paralela sa tim da mi postavljamo pitanja na zid Facebook stranice grada Zrenjanina. Ne dobijemo odgovore. Pazite, mogu ja da prokomentarišem, može da prokomentariše još neko, ali kad vam 200 ljudi u komentarima postavlja jedno pitanje i tako mesec dana, a da vi ne vidite da postoji problem, prosto da li je to normalno, što mi tražimo da nam se poštuju osnovna ljudska prava. I ko može da bude protiv ljudi koji traže samo vodu? Mi tražimo da živimo kao samo normalan svet. Zašto smo mi građani drugog reda u našoj zemlji? Ono što je posebno interesantno jeste da i ti momcima koji su vam prišli i toj komunalnoj policiji i redovnoj policiji i celoj... Svi oni piju vodu. Svi oni koriste tu vodu. Da, pa to, mislim, to je ironija u svemu tome. To je bizarno, ja mislim. Već. To je ta top lista nad realista o kojoj pričam. Ja ne mogu da se načudim da se svi, pročitao sam, Voja Žanetić je postavio tweet na Twitteru, sledeći logičan korak je kontra miting protiv pijaće vode. Da. Mislim, da nije... Ne, pa evo, meni su drugari bili u subotu, da, iz Beograda, iz Novog Sada, neplanski, nevali se, došli bi na dane pive, ajde, izašli smo i bili smo u jednu lokalu u Zrenjaninu i kao, taj lokal ima specifičan toalet, baš retro, i znate o čemu je reč, nećemo ga reklamirati. I ja kažem, moraš obavezno da vidiš, stvarno je super i specifično je. I rekao, nemoj samo da pijete vodu. Ko, što ne pijem vodu? Nemoj da pijete vodu, što ja sve googlao Zrenjanini vodu posle. Koji tu blam, ono kad kažeš nekom, ali to su klinci u 20. godinama, stvarno ne znaju. Da, i kao, ja rekao, pa nema, mislim, ova voda nije za piće. I kao tovariš me. Pa ne tovarim, prosto samo nemoj. To imali smo iskustvo sa time, ja konkretno nisam, ali mnogi od nas i prijatelji iz našeg udruženja neformalnog i ljudi su se javljali gde njihovi gosti koji dolaze sa strane, iz inostranstva, koji dolaze iz drugih gradova, znajući koji je problem sa vodom i videvši kako ta voda izgleda u toj tuš kabini ili kadi, jednostavno odbijaju da se istuširaju ili kažu nećemo, preskočit ćemo i tako dalje. Znači imamo situacije da ljudi izbjegavaju tuširanje u Zrenjaninu. To je. Da, mislim, zaštitni film, znaš, onako. Drugačije jeste, definitivno, u odnosu, evo sad, ja kao povratnik u Zrenjanin mogu da kažem, ne, stvarno, jeste drugačije. Bože, smijemo se na ovo, ali mislim, to je stvarno tužno. Mi smo postali socijalna kategorija, prosto demografski Zrenjanin je... ostrajao grad, mislim, većina Zrenjaninaca su srednjih srednjih godina, da je da, ali srednje godine penzioneri, prosto oni nisu na Facebooku i oni ne informišu se na drugačiji način, prosto informacije teško dolaze. Evo, koliko medija je prenelo vaš protest? Pa preneli su, mislim, pre svega portali su preneli,
ja ne znam da li smo bili na Pinku ili RTS-u, stvarno ne mogu sad da grešim dušu, da li jesmo ili mi smo dobili, u stvari jesmo, pardon, kolega je dobio 8 sekundi na RTS-u. Svi ostali, eto, N1 je preneo, Nova je prenela, Uglavnom na Twitteru. Twitter i Facebook, prosto mi vidimo statistiku na stranici, išao je uživo snimak tokom tog performansa na kojem se vidi tačno ta lica, kako izgledaju. Nije samo jedan snimak, bilo je tu ljudi još koji su sa strane došli, znati i želje da snime, da šeruju to na Instagram i na Twitter. Prosto u roku od pola sata se saznalo ko su te osobe, iz kojeg miljeja dolaze. Ja sam to na društvenim mrežama video. Prosto od besa i nemoći mi smo naterani da dignemo svoj glas, ne znamo više kako, kome da se obratimo da nam pomogne, kako, da neko dođe, kaže, ljudi, dobit ćete vodu za 3 godine, ali opet imamo neku informaciju da ćemo imati nešto. Sad kako je stanje, nema nikakvih informacija, ono što sam ja ispratila, ajde da kažemo kao novinarka, sad se vodi španska serija na relaciji Fabrika vode, Vodovod i grad Zrenjanin. Sad svi peru ruke. Sad oni jedni drugima, mislim, medijima šalju saopštenje i preko saopštenja, navodno, poslednja informacija da Fabrika vode tvrdi da Vodovod može da pusti pijaću vodu. Pazi, Sandra, ne zalazimo u tom. Nas stvarno ne interesuje da li je prethodna i sadašnja vlast, ko je kumovao i učestvovao, ugovori su se potpisivali, nisu se sami potpisivali ugovor. Mi tražimo odgovornost. Tražimo vodu i hoćemo da znamo ko je kriv, zato što mi 17 godina nemamo vodu. Jedan ugovor, drugi, treći, peti ugovor, parcijalne rešenje. Mi smo dobili uglavnom poluinformacije dok se ne desi neki incident, eto, kao ta eksplozija, pa da saznamo da Fabrika vode prosto nema kapacitet, ne može dovoljno jačinu pritiska da isporuči građanima. Pa kad su bili ti testovi, pucali su vodovodne cevi po gradu, ja te eto, u mom delu grada, to je bilo pre 2 godine. 3 dana, ja nisam imao bilo kakvu vodu. Prošle godine pred zatvaranje, april, maj je bio u pitanju, da kreće lockdown u petak popodne, do ponedeljka, mi smo otišli da snimamo, zato što Zrenjanin nije znao će li imati vodu kad ih zatvora, ne može otići da je kupiš. Tako je. Da, i to je jedna od situacija koja je bila. Mi hoćemo pijeću vodu u česmama. Nama ne znači da li će iz vodovoda ili iz te fabrike na tom izvoru da bude čista voda. Ako prođe kroz azbestne cevi pa nam stižu teški metali, između oslog taj arsen, ne može niko da osjeti trenutno posljedice. To on se talože, to je kumulativni efekat. Prosto imamo statistiku iz tog javnog zavoda za zaštitu i unapređenje zdravlja grada Zrenjanina od 1991. do 2018. je vođena neka statistika gde je u porastu konstantno bolesti respiratornog sistema i sistema za varenje. Prosto udišeš vazduh koji je zagađen i piješ vodu koja je zagađena. Dosta ljudi i dalje pije vodu. Znate šta me još zanima? Koliko vam je trajala borba protiv kafilerije? Ona je sad zatvorena, sad ovog leta prvi put posle ne znam koliko godina. Da ne smrdi. Nije smrdelo. Koliko vam je trebalo da animirate ljude ili su ljudi bili ti koji su krenuli? Čisto da probamo da vidimo, ajde sad se nešto dešava, imate kontinuitet, pa ja sam kao optimista da može nešto da se reši. A kako iskustvo sa kafilerijom, koliko je to trajalo? Ja ne mogu uopšte da procenim sad. Ja mislim oko 3 meseca. Tako, oko 3 meseca. Da je od početka, od prvog spontanog bacanja smeća. Bacanja smeća, da, u dvorište kafilerije. Pa do nekog, da kažem, finala, otprilike je prošlo 3 meseca, da. Ali smo se prilično iscrpeli za to vreme i umorili se i prošli se te dečije bolesti, što bi se reklo, oko organizacije i svega, jer ono što je jako bitno naglasiti, što mnogo ljudi ne zna, pogotovo u Zrenjaninu, jeste da mi stvarno nismo neka ekipa ljudi koja se okupila da bi za neki honorar ili kao neki projekat ovo radila. Smorio se komšija koji živi kod mene na 300 metara, ja izašli napolje na mrgođenje, obojice seli u kola, otišli ispred kafilerije. Razumeš? Znači, zato je i ta energija dobra, dugo vladala i nosila nas i sve, ali nas je prilično iscrpela i uvek ono što je dominiralo za sve vreme protesta protiv kafilerije, svi koji su došli da protestuju, rekli su, a kad ćemo za vodu? Da, svi kao, vi sad imate mandat, vi ste, rešite nam problem vode, kao,
ljudi, mi smo od nemoći, od, izašli smo od muke da to radimo. Mi bi voleli da budemo tim danima, subotom na protestu, i voleli bi da sam kod kuće ili sa svojim prijateljima, ili da odmaram. Prosto šta dalje da nam oduzme? Oduzeli su nam svako samopoštovanje. Zrenje je posto sinonim za ljude koji su gnjetavani, koji ćute i trpe. Da. Pa ajde, jaši po nama. Meni jedino ostaje još da odem u zatvor. Šta drugo? Ništa drugo, znači. Mislim, ja očekujem svašta da se desi. Prosto, nakon tog incidenta, ja se plašim da izađem na ulicu. Ja srećam te ljude po gradu. A stvarno misliš da će zbog ovakvih stvari? Mislim, ovo nije protest protiv vlasti, ovo nije protest protiv nekog lica određenog, bukvalno nije ono za jedno pače, za neku stvar, za osnovno ljudsko pravo. Iza koje stoji, evo, u slučaju kafilerije, znamo ko je vlasnik, privatna je bila, mislim, ovo je stvarno za stvar zbog koje bi država trebala da je na toj strani. To je slična stvar, nijedna stvar koju smo mi radili nije bila protiv nečega, već za nešto. Da. Da prestane da smrdi, ne protiv kafilerije. E, to si dobro rekao, da. Sad ja razmišljam na glas. I ovo isto... Da smrad napusti grad, to nam je bio. Napusti grad, da više ne smrdi. Ako se poštuju procesi rada, kako rade ostale kafilerije i slične zakoni. Ustanove, tako je, zakoni, ako se poštuju, kafilerija možda stoji pored moje kuće, neću je ostiti. Nema apsolutno nikakvih... Da, ono za one koji ne znaju, kafilerija se nalazi u sred naseljenog mesta. Da. Ali isto tako i u ovom protestu, da se tako izrazim, za vodu, ovo nije protiv nekoga, već za nešto. Mi uvek gledamo da to bude afirmativno, uvek gledamo da gledamo pozitivnu stranu, i nijedan naš poziv bilo kome da se utvrdi odgovornost ne ide na ličnost, već i upućujemo pitanje funkciji, ne čoveku iza te funkcije. Ako je to gradonačelnik, ajde uzmimo ga čisto primjer radi, ne imenom i prezimenom čoveka koji je iza te funkcije, već čoveka koji vrši funkciju gradonačelnika. Ja nemam ništa protiv tog čoveka, i on je isto moj sugrađan, i on ima problem sa vodom, ali on je prvi u hijerarhiji kome se obraćaš. On je preuzeo odgovornost, mi nikog, sami su se oni kandidovali za te pozicije, pa pored tih benefita koje ta pozicija donosi odgovornost. Pa, gospodo, ako niste sposobni da rešite problem, da obavljate vašu delatnost, niko vas ne sprečava da podnesete ostavku. Ali opet, to nije rešenje. Mi želimo da znamo ko je odgovoran za sve to. Hoćemo da institucije rade svoj posao, da se poštuju zakoni, da procesi budu transparentni, da se uključi javnost i stručna javnost. To 2019. isto tokom dana piva, kad je gostovala Lepa Brena u Zrenjaninu, ti se isto ne sećaš se toga. Tadašnji gradonačelnik govori pred okupljenima i u jednom trenutku se zahvalio svoj ekipi na dobro urođenom poslu. I ja sam sebi postavio pitanje, smo dotle spali da ekipama treba da se zahvaljujemo, a ne stručnjacima koji će da reše te neke naše probleme. Prosto na pozicijama da u donošenju odluka sede ljudi koji nisu kvalifikovani to da radi. Mislim, ako niste kvalifikovani, barem se obratite institucijama ili sagovarajte to da institucije koje su kvalifikovane to da radi. Da prosto mi znamo šta je plan. Mislim, eto, Zrenjanin dnevno troši 20.000 eura na vodu. Da. Na vodu. Prosječna potrošačka korpa je druga po veličini, po visini u Srbiji. Druga ili prva? Druga. Prva je Novi Sad, druga je... Da, Novi Sad, Zrenjanin, pa tako. Subotica, Pančevo, pa Beograd. I to smo radili. U tu statistiku ne ulazi ta kupovina flaše. Tu sam temu radila i zanimljivo da ne ulazi, da. Ako bi ušla, bili bismo najskuplji. A prosječna plata je otprilike 40.000. Postavlja se pitanje kako Zrenjaninci žive, preživljavaju. Mi smo postali grad jeftine radne snage. Kod nas su dovedene investicije za kvalifikovane radnike koji rade u pogonima, što je pošten posao. Ali ljudi rade po smenama, nemaju vremena za sve ostalo od, kažem, standardnog života. Ti nemaš posle treće smene vremena da odeš u pozorište ili da izađeš napolje da se prošetaš. Prosto to je, kogod može, svaka čast, to je, eto, kod nas retkost. Mi bi voleli da budemo isto gradu gde se dovodi investicije, visokotehnološke investicije, gde su visoko stručno plaćeni poslovi, pa imat ćemo, eto... Kod onih 12.000 ne ode, nego da ostane. Recimo, tako eto, je. To je. Evo, ja imam, na primjer, strano državljanstvo i ja mogu da odem bilo kada.
ništa me ne sprečava. Neki lokal patriotizam. E da, to sam teli da vas pitam. Ostajete u Zrenjaninu? Ja ostajem, ja se trudim, ja ovde sam svoj na svom. To je moj grad, tu sam rođen, ja bih voleo tu da živim. Ja sam taj tip čoveka koji bi pre ovako porazgovarao i družio se s nekim nego da mi neko da 100 eura. Uopšte nisam motivisan na taj način novce, naravno novac je svakom potreban da preživi, ali nije mi novac motivacija da odem iz države. Ja se batrgam svaki dan bukvalno da ostanem ovde što duže mogu i da taj eventualni odlazak odložim. Ali stvarno mi pričamo o nekim banalnim stvarima. Konkretno, evo uzmimo za primjer sad nas ovde. Mi razgovaramo sa novinarkom, tako? Dobro. Sad razgovarate sa autorkom. Sa autorkom. Ali imaš kvalifikacije. To je jako bitno. U Zrenjaninu ti ne možeš da razgovaraš sa kvalifikovanom osobom. Možeš da razgovaraš sa postavljenom osobom, ali ne i sa kvalifikovanom osobom. To je problem. Da, znam i kad ste radili kafileriju koliko teško biti, koliko su prebacivali, pa ja znam kad sam tražila sagovornika pa se odgovornost prebacivala, pa nećemo kod ovih, ovaj je odgovoran, mislim to tako ide. Ono što mene zanima da mi kažete, jeste radili možda, ja ne mogu da se setim, a kad postaje, ne ovo zvanično, nego kad Zrenjinska voda zapravo postaje da bude, da nije za piće? Jer mi jesmo je, mi smo tu generacijski blizu, jesmo je koristili u nekom momentu. I šta se onda zapravo desilo? 79. se spominje kao godina gde se utvrđuje da stvarno voda nije tog nekog dobrog kvaliteta i to se prolongira do 2004. kada je konačno postavljena zabrana na korišćenje vode za piće. To je generalno problem Banata uopšteno. Nemamo relativno kvalitetnu vodu da započnemo uopšte. A kamoli da, osim južnog tamo na Banata, tamo vrši, to nije mi dobro vodu. Generalno, ja nisam stručan da govorim na tu temu, ali ono što definitivno znam jeste da postoji rešenje i za taj problem, postoji rešenje za neki regionalni vodovod i tako dalje i prečistač i za sve postoji rešenje očigledno, ali da li postoji volja? Neko je izračunao razgovora tako privatnom da potrošen novac koji sad potrošen na tu fabriku vode. E, to tome se razmišljalo. Je polovina novca koji bi trebao da se napravi taj regionalni vodovod. Ne gradski, nego regionalni vodovod. Prosto je to i prema prostornom planu Republike Srbije postoji 18 tih regionalnih centara za vodosnabdevanje. Mm-hmm. Izrenjanin pripada Novosadskom regionu, tom aluvionu za uzimanje vode i tako dalje. Mislim, ne znam tačno kak naziv, ali nigde se u tom prostornom planu ne pominje ta fabrika vode. Fabrika vode se počela se pojavljuje kao to neko rešenje i kad je postignut ugovor, dogovor sa investitorom, mi tad nismo imali zakon koji dozvoljava privatnim firmama da crpe i izrabljuju prirodne resurse i strateške resurse i onda je retroaktivno napravljen zakon, baš specijalno zbog te fabrike Zrenjanske vode, tako da je protiv zakona, to je bilo i samo sklapanje tog ugovora sa fabrikom vode, ali eto, retroaktivno je napravljeno tako da bude. Mi smo jedina zemlja na svetu, mislim da je bilo jednom u Južnoj Americi da je privatno lice preuzelo nacionalni vodovod, pa je se digla buna, ustala cijela zemlja, a eto, mi smo jedina sa zemlja na svetu gde privatnik ima pravo da otkupi izvore i da prode građanima njihovu vodu za profit, eto, prosto mene niko ne može da ubedi da fabrici i privatniku nije interes profit pre svega. Prosto to nije normalno. Mi kao građani iz Zrenjanina imamo ugovor sa vodovodom i kanalizacijom koji treba da nam isporučuje vodu. Osnivač javnog preduzeća. Evo sad prema poslednjem fabrika traži od i preti krivičnim tužbama vodovodu da oni su ispunili sve i da prosto voda može da poteče, a ovi kažu da ovi nisu raskinuli. Kažem, španska serija i sad prebacuje se lopta. Ono što je najgore od svega je da se to pitanje zloupotrebljava od te dnevno političke, jeftine političke poene, da pojedine organizacije u Zrenjaninu bukvalno crtaju mete na čelo da spinuju priče da prosto bez ikakvih dokaza ili čega god prosto nameću narativ da
smo mi tu da, da razvodimo tu priču i da, da nam nije cilj da mi dobijemo vodu, nego da radimo u korist nekoga. Mislim, mi radimo u korist nekoga, mi radimo u korist građana. Pa to sebe ti, samog u krajem to što ti građani jesu ili nisu za nas apsolutno voleo bi da prosto ljudi prepoznaju tu ljudsku priču. Ja nisam tu, mi nismo tu da ubeđujemo. Mi kad smo se dogovarali, ja sam rekla da ne želim da mi dođe ispred vaše akcije neko ko je politički aktivan, tako da vas dvojica uopšte niste, ali sam vas pitala ko su ljudi koji se okupljaju na protestima, ko su ljudi koji su vam prišli, koji vas prepoznaju. Evo sad nije mnogo, ali ih je od protesta do protesta sve više. Da li su to mlađi, da li ima starijih, jesu imali porodica? Ima porodica, naše generacije. Predominantno su porodice. Porodični ljudi, da, koje se brinu za svoje decu. Tako je. I to je, da. Jedan od mojih motiva takođe je isto moja porodica i moja deca, da mogu da odrastaju u boljim uslovima u kojima sam ja. Ne tražimo mi sad da poteče med i mleko, mi tražimo samo vodu, ali problem je što različiti ljudi imaju različitu perspektivu i polazištu tačku. Svi negde kreću od sebe. I ako sam ja političar, ja ću da gledam, aha, ovo je neki politički potez. Da, ako da. Sam kao ja, na primjer, apsolutno nezainteresovan za politiku, ja bi ovo sa strane gledao, gledaj, ekipa se skupila. Znaš? Znači, svako ima svoju perspektivu i negde ima svoj odgovor zašto se ova sada ekipa ovako okupila. Ono što ja mogu da kažem, zašto sam ja se priključio u celoj toj priči, prvenstveno zbog kafilerije, zato što 3 meseca nisam otvorio prozor. Da, da. 3 meseca nismo otvorili. Da, ja sećam, pre 3 godine sam ja došla u Zrenjanin tog leta i uglavnom sam radila, putovala za Novi Sad svaki dan i jedno veče, pa leto je bilo, i kao idemo do drugara, idemo na neki rođendan, brat i ja, i kao što smrdi, stigli na ružu, što smrdi, kao to je tako kao normalno. Pa da. Šta bre normalno? Da, mislim, ja sam se... Stvarno je jako smrdelo, to je neprijatno je smrdelo, nije sad ni ono, aj kao imaš mir i sela, kad izađeš iz Zrenjanina imaš mir i sela, pa je to okej, na selu si, ali ovo je baš... Jedna od stvari koje, kad smo mi počeli da prijavljujemo novu inspekciji, da neprijatan miri se širi krajem, i onda to je bilo, pa znate što, to je subjektivno, možeš ti da kažeš, može on da kaže, pa vas 7-8, to ne mora da znači da stvarno smrdi, to prosto ne postoji u zakonu definisano koja je količina smrada dovoljna da ti imaš posljedice. Prosto to je sad taj miris, neprijetan miris. I onda smo mi počeli da razmišljamo, ajde, okej, neka konstruktivno rešenje i predlog za sve to. Mi smo se pridružili toj nekoj zrenjinskoj lokalnoj nevladinoj organizaciji, stvari projektu, taj vazduh nije roba, i uspeli smo da nabavimo 10 merača kvaliteta vazduha, digitalnih merača, pošto grad Zrenjanin nema u realnom vremenu merače koji pokazuje kolika je zagađenost. I šta su ovi pokazali? Pa, bolje da nismo videli. Mislim, Zrenjanin je bio konstantno u vrhu najzagađenijih gradova u regionu. Mi smo imali 475 tih PM2 i po čestica. To trajno oštećenje pluća, koje je kumulativno. Ne znam koja je dozvoljena granica, ali mislim da je... 70, 75 i tako nešto. Mi smo imali... Prosto to je trebalo da bude zvanično, da postoji zvanično merenje, tu bi trebalo da se proglasi vanredno stanje. Prosto vi ste imali pomešanu maglu i čađ i smrad u istom trenutku. Ja sam se plašio, to je bilo vreme najrigoroznijeg zatvaranja i svi su se plašili da imaju koronu ili simptome korone. Mene non stop grebalo grlo, evo kako ja pričam. Ljudi misle konstantno sam ja promukao. Ne, ljudi, to je posljedica toga što sam živio u delu grada koji je bio zagađen s tim smradom. To su organska jedinjenja koja su... Mene bila, znam da me teralo na mučninu, baš toliko. Različno koji izraz da upotrebi, ali baš ti bude muka kad udahneš. Sjajno je bilo kada ceo dan sediš pod klimom i onda uveče želiš konačno... Da se osvežiš napolje. Ne, da pustiš malo svežeg vazduha da uđe u stan. Onda na kraju shvatiš da si pogrešio i onda ne znaš kako da izluftiraš, kako da isteraš taj smrad. Sjećam se da mi jedna baka na ruži u anketi rekla, ja leti ne širim veš na terasi više već godinama ne širim, pa to smrdi, kaže, pa ja ne mogu da naperem. Pa da. To je bio veliki problem koji smo za sada uspešno rešili. Mi smo pisali zahteve inspekcije i na kraju kad se skupilo 400 i nešto zahteva da inspekcija ne reaguje, prosto inspektor ne izlazi na teren, onda smo ostali bez rešenja i krenuli smo te protestne vožnje kao ljudi, jer vi vidite
šta, ono, imamo problem, nadležne institucije ne rešavaju problem, nisu na strani građana, mislim, kome mi sada se obratimo, iz besa i nemoći, mi smo, to nam je bio jedini način, opet pandemija, ne može da se okupljaš, ajde svako svojim kolima, pa ljude zamolimo, dođete kolima, ne izlazite iz vozila, donosite maske, mašite zastavicama, svirajte, i to, prosto eto, da ostatak ljudi vide da eto, vaši sugrađani ne mogu da žive normalno. Tako je. Još jedna ključna stvar koja se nameće tu stalno od ljudi koji su uglavnom skeptični jeste ko vas finansira. E pa ko vas finansira? Ko nas finansira? Ne znam, ja sam dao crveno, ti si dao dve, odvojio sam od plate, odvojio sam od svoje dece, na primjer, i skupili smo nekih 4-5-6 hiljada dinara i ajde kupili smo neke balone, napravili smo neke prstiće. Sami, mislim, ljudi bukvalno prepoznaju, nama je to... Ja sam vas pitala što nemate sajt još. Treba to neko da plati. Treba to neko da plati. Mislim, u svu dobru volju nas je tu 20 u organizaciji, to je neformalno, i svako ima svoje ideje, svako ima svoje predloge, svi imaju različite ideje, dok se mi dogovorimo, mislim, ja sam hteo marta meseca da izađem na protestujem, jer više nisam mogao, dotle mi je došlo ljudi, ja nemam šta više da izgubim, nemam porodice, pa ajde, prosto, eto, mogu je u prvi plan, pa ako mi se nešto desi, eto, desilo se, pa znam zašto mi se to nešto desilo. Prosto nadam se da neće do toga da dođe, stvarno se iskreno nadam. Neće. I mislim, nakon tog incidenta u četvrtak jako puno poruka podrške sam dobio i stvarno mi je... A hoće te poruke podrške da dođu na sledeći protest? Šta kažu? To je bio moj generalni odgovor i došli su na taj peti protest ljudi koji su meni izrazili podršku i koji mene znaju kakva sam ja osoba. Ja ne moram da objašnjam kakva sam ja osoba, to neka drugi neko kaže. Mm-hmm. Prosto ja sam na taj prvi protest koji je bio vezan za kafileriju došao na poziv drugara koji je bio tu, ja Mišo, možda nam pomogneš, treba neko da nam ispiše slogan, da nam napiše na Facebook stranicu, da nam postavi, da nam podesi, da nam stavi sličice i to, kao da ljudi znaju šta se dešava i to. Jer ko ljudi, evo ja sam tu u kraju, ja hoću se, nemam samo auto, mogu s nekim u kola i to je to. Svi koji smo doprineli pro bono. Ja se bavim fotografijom, ja sam pro bono fotografisao Miša. Grafički dizajner, on je radio neke pripreme i radio je ilustracije koje su nam bile potrebne i sve smo mi to radili besplatno. To je moj deo kako ja mogu da pomognem. Rekao, ljudi, to što ja mogu, ja izaći ću s vama u kolima i da stanem tamo ispred fabrike. Mislim, mi drugi grad nemamo, drugi Zrenjanin nemamo. Ja volim da živim. Ja volim, i jutro sam govorila da jedno čekam sad da ova jesen nagla malo prestane, dođe lepo vreme da sednem na bajs i da se provozam Zrenjanin. Stvarno ga volim i svako i od generacije starije od nas kad kažem da sam iz Zrenjanina, uglavnom ljudi kažu, au, što je to bio lep grad, a svi kažu bio, i onda kažem, ali još uvijek, da, kao eto, nemate vodu, onda znaju za kafileriju dosta njih, i smrdi vam tamo nešto, i ona bolnica nije završena, i onda kad kreneš realno da pobrojavaš da nekada treći industrijski grad u staroj Jugoslaviji, bukvalno vene, moja kuća je pored Šinvoza, ja sam sad pored Šinvoza nekadašnjeg, to je, znate, mislim, ako ste prošli, da. Znate, a preko puta je i dalje lepa plava bolnica koju imaju još dva grada stare Jugoslavije identično, iste su rađene, koje rade. Zagrebačko rebro, da. Da, a ova ne radi. I onda mnogo nelogičnosti u tom gradu, i onda često ja znam, dobijem ja slobodu i u svom poslu da kažem da ono Zrenjaninci ko da su drvlje i kamenje bacali na ne znam koga, ali sve gore od gore, bukvalno. I sad ostaje još ovo jedno da uključi svoje postrojenje i otprilike svi čekaju da vide hoće li to biti kraj za grad. Neko negde zna zašto se to dešava Zrenjaninu i zašto je takav... Misliš? Dugo... Vidi, mi smo mala samo karika negde u nekom velikom lancu i neko negde zna šta se dešava sa Zrenjaninom i zašto se dešava sa Zrenjaninom i zašto odgovara da Zrenjanin bude u ovakvom stanju kakvom je. Ja mislim da ja to nikada neću dokučiti, niti ću da gubim vreme na to. Ali to i o tome sam razmišljala u smislu, znaš kad kažu ljudi, jesi teo da gradiš kuću na sred puta, to uglavnom kažu za Srbiju da je ostala kao kuća na sred puta, pa sve ide preko nas nekako od svih mogućih sfera, ali Zrenjanin stvarno ne smeta, bog te, mislim, ono, ne znam, nije Fruška Gora da probijaju ove tunele i svašta, ne sada kažeš pa će radovi, pa ne znam šta, nego
Mislim, tu je i okej je i sve dobro došlo i nije mi jasno, stvarno. Sve, meni prosto isto nije jasno, izvini sam, Mišu, prekinuo sam te, ja se bavim raznim stvarima u gradu, između ostalog, živim na 4. julu koje je nekada važilo za najlepše naselje u gradu. I najviše bilo olimpijac. Tako je. Ruža i juli. Ruža i 4. julu. Lomis, granica. Ja sam tu odrastao, to je bilo čisto naselje, sada tone u smeću, pre neki dan je neko izbacio leš ovce pored vrtića. Je, videla sam to. To isto bilo viralno na društvenim mrežama. Ja ne mogu da se ne zapitam šta se dešava sa ljudima. Gde je i iz kog razloga je došlo do takvog posrnuća u nekoj opštoj kulturi, pre svega, tretmanu sopstvene. Srbi, tako sam čuo i to mi se svidelo, gledaju sve kratkoročno. Ne postoji dugoročni plan. Šta možemo sada na brzinu da napravimo, da završimo što pre, da uzmemo pare i da odemo, da. Tako je, da vidimo da sledeći projekat. I to je, ja mislim, problem i generalno patriotizam negde se gasi i lokal patriotizam i sve se svodi na par entuzijasta. I ja mislim da pravilnom edukacijom omladine mislim da može da se postigne nešto, ali edukacija nije dovoljna. Teorija je jedno, praksa je drugo. Mora neko i u praksi da im pokaže. Pa dobro, ja sam sinoć dobio sam neke male bedževe kao ekološka ekipa. Da. Juče je bila moja ćerka sa jednom drugaricom svojom, kod nas su se igrali. Ja kažem, vidi, lepo je vreme, izađite, napuču se, naigrate malo na igralištu. Ovo, ono. I oni kao, hoćemo, nećemo. Ja im podelim te bedževe i kažem, reko, vi ste sada ekolozi. Da. Pičite dole i oni, eto, daj nam rukavice, daj nam smeće da skupljamo. I oni su izašli napolje sredstvene i skupljale su otpadke po igralištu. Mislim da ne samo edukacija, već pa moraš im dati primjer i ideju, da prosto to ide. To je kao i kad deca neće da jedu, pa im pričaš priču o popaju i spanaću i svašta nešto, ali to stvarno pali. Ja nisam roditelj, ali na primjer imam bratanca za kojeg je meni snajka rekla, ma neće on ništa od salate da jede, tipa dete 7 godina, kao neće. Mi smo seli, imaš nagradu uvek negde u ćošku, uvidu slatkiša naravno, ali dok ne pojede supu, dok ne pojede salatu, pa mu ispričaš celu priču, izmišljaš, ali negde provlačiš i taj edukativni deo, on je to zapamtio. Znači, 2 godine kasnije, evo sad smo pre neki dan pričali i on je zapamtio da sam ja pravila popaj salatu onda i da se to njemu jako svidjelo i da će opet da jede. Prosto sa decom, da, i tako svi kreći, to rade negde po vrtićima sad oko čepova i oko reciklaže, sadnja, drveća i svega, i jesu procene negde bile da pre nekih 5-6 godina kad se intenzivno krenulo sa edukacijom, da sam ja pitala što vrtići, ono, mislim, ceo proces reciklaže, Evropska unija, kako je to krenulo, ja kao, što krećete od vrtića, kao, od matorih nema vajde, otprilike sad kad krenemo, pa za 20 godina očekujemo da ta generacija ima svest i odraste sa tom svešću. A vi mi kažete sad, da li ste koliko optimisti da možete ovo da isterate? Ja sam optimista večiti, ali sam i realista, tako da sam svestan da iza ovoga stoji sad još jedan dugotrajan i mukotrpan proces. Tako je. Nećemo posustati jer smo pritrani uza zid. Bukvalno. Nemamo dalje šta. Nemamo dalje, i ja sam to odkomentarisao u jednom od naših lajvova. Nemamo plan B, namerno, jer onda nema alternativu plan A. Znači, plan A mora da uspe. Nećemo ni da plavimo plan B, jer plan A mora da uspe. A kako animirati ljude da vas podrže? Pa bukvalno kao decu, očigledno. Bukvalno kao decu. Eto, ličnim primjerom. Ne, ja sam namjerno počela ovu emisiju sa stvarno, mislim da smo im dali sve moguće primjeri svih aspekata, slikovito gledano, čak i one koji budu slušali, od boje vode do primjerskih situacija, kako i šta, i nema tu šta. To jeste nešto što sam ja proživjela, na čemu sam ja odrasla, vi, i koliko smo izračunali, 120.000 trenutno ljudi, da. Koje ono, i generacija koja sledeće godine stvarno puni 18 godina, bez da je ikada pustila vodu s česme i pitala, hoće mi biti nešto, nešto od ove jedne čaše vode. Poražavajuće, mislim. Celokupna statistika koju smo spomenuli danas ovdje u ovom razgovoru je poražavajuća i o Zrenjaninu i uopšteno o državi i generalno i o svetu. Postoje ovakvi i slični problemi i drugačiji problemi svugde. Ali, ovdje je previše stvari na jednom mestu u isto vreme. I moramo stvarno da akcijamo lokalno, a da imamo globalnu perspektivu. Došli smo do toga da, mislim, osnovna ljudska prava su nam
Uskraćena. Mislim, evo, taj vodovod i ta voda 17 godina, uskoro će da se otvori fabrika, najveća fabrika guma u ovom delu Evrope, za koju ne znamo da li će da poštuje sve zakonske regulative koje su vezane za životnu sredinu, jer ne znamo procese koji su iza toga. Ta studija izvodljivosti na kojoj nismo smeli mi kao građani da prisustvujemo nije ni održana, pa je na volšeban način usvojena. Prosto gradi se jedna od najprljavijih fabrika. Izvini, prekinut ću te, probat ću, sad mi je nešto palo na pamet da to objasnim. Moj tata je radio gumari svoje vremeno, on je 56. godište, i u ono vreme, znači gumare koje su stvarno, po to je stara Jugoslavija, da se stvarno sve poštovalo i bilo je, još je nekako i bilo reda, jedini je ostao koji živi svoje generacije. Znači pričamo o čoveku koji nema 70-80 godina, nego 65 godina. Još i samo moj tata ostao živ iz generacije ljudi koji su družili. A sad dolazi nešto, pa na to dodajemo to sve sad što si pobrojao. Prosto, koja količina guma će dnevno nivou da bude proizvedeno tu u proizvodnji guma se... To ništa nije poznato. Koristi čađ. Mi prosto, koliko kamiona će da tih hiljade, ja sam čuo negde cifru 17.000 pneumatika da će da se proizvodi, ne znam. I ali oni imaju vodu, jel da? Ja sam to negde dobro pročitala. Grad Zrenjanin je uplatio 4 miliona eura toj fabrici da izgradi interni vodovod koji će da se prikači na zrenjanski vodovod koji tam danas nema kapacitet da snabde sam grad Zrenjanin, a u toj studiji izvodljivosti se navodi da će ta fabrika uzimati i čak do 20% kapaciteta vodovoda. E sad, kad sabereš sam jedan, da sam jedan, to negde da pročitala, dva, ali nisam bila sigurna, da, zato sam te pitala. Prosto, bila inspekcija građevinska pokrajinska koja je utvrdila da se na 60 i nešto hektara bespravno izgradile su se te neki objekti, dok još studija nije bila ni u raspravi, niti usvojena, što je protivzakonito. I taj inspektor je doneo odluku da se ti objekti sruše, ti objekti do dan danas nisu srušeni, a prošlo je, mislim, 2 meseca od toga. Otko znaš? Pa stoje, može nekog god prođe, može da vidite objekte koje... Aha, spolje. Hale koje stoje. Znam da je bila ona holandska ekipa koja nije mogla ni spolje da snima. Nisu mogli da snime. Znači, uskraćeno pravo građanima Republike Srbije, uskraćeno kretanje od strane stranih državljana koji ne znamo ko su, niti su identifikovani. Linglong je Vatikan. Pa, verovatno. Mislim, opet ja sam letela galebom ovaj. Da. Bože, koje sad godiš? Sad je jesen. Proletos. Proletos. Ne, i prošle ovo godine skroz su me zbunila vremenski. I moj prvi utisak nije bilo to kako smo se popeli, kako se galeb diže i kakav je kako se zove avion, nego koliki je Linglong i kad se toliko izgradio. Neko je plastično nacrtao, to pokazao da otprilike je fudbalski teren, veličina fudbalskog terena, pa 40 fudbalskih terena. Da, ogromno. Da, ja mislim, ljudi, to iz aviona izgleda više, jako veliko. Jako veliko. Kao 10 četvrtih Julova, ja mislim. Eto, mislim, naselja. Ko ne zna. Ali eto, isto, mislim, ta fabrika se gradi otprilike nekih kilometara do udaljenosti od naseljenog mesta, a 2 kilometra od najvećeg stecišta barskih ptica u Evropi, koje, to znam, Carska bara, koje je zaštićena deo svetske baštine između ostalog, i da je zaštićeno područje je nacionalni park, kako bi ga već nazvali. Poslednjih godina se prosto gasi samo od sebe i na tako neki način... Bilo je sumnjivih požara. Da, bilo je požara, prosto da se to ne stavi, da se ne stavi to u neki fokus. Eto, to je tu, to će da bude, oni su nam rekli da će to da bude okej, sve mi ne znamo na osnovu čega oni to tvrde kad nije ispitivanje izvršeno. Prosto gradski čelnici nas isto uveravaju da je to, da smo mi protiv napretka grada Zrenjanina, protiv radnih mesta. Nismo i protiv radnih mesta. Mi hoćemo da svako zaposleni radi od svoje plate, da može da živi u Zrenjaninu, ali da... Ja znam osobu koja je konkurisala za radno mesto pre nego što su slani na obuku, ima dosta Zrenjaninaca koja je poslata na Tajvan. Tako je. Na obuku. Između ostalog stoji da će morati svaka 2 meseca da se testiraju markerima na kancer. Jasne. I da oslobađaju firmu odgovornosti ako slučajno. Za to ne znam, ali znam da mislim da ne smiju da
raskinu ugovor u prve tri godine. Da, ne, mislim, ne znamo koliko, kako će biti ovaj odnos radnika, koliko će stranaca to biti, Kineza, koliko će biti Zrenjaninaca, pa prosto da vidimo šta grad dobija od toga infrastrukture. Da li... A mene zanima kako vi ubeđujete ljude da vam dođu u posetu u Zrenjaninu. Ja kao sveži povratnik, kako da ih ubedim kad smo sve ovo pobrojali? Ja mogu da budem brutalno iskren. Apsolutno. Pa treba, mislim, zato smo ovde. Ne, mene malo sramota da provedem gosta kroz grad. Pre svega, ono što oni ne znaju jeste da imamo problem sa vodom, ne znaju da imamo potencijalni problem sa Linglongom, da smo imali problem sa kafilerijom i tako dalje. Ono što oni mogu, ono što ostavlja na njih utisak jeste ono što oni vide. Tako je. I ja mogu da ih provedem kroz glavnu ulicu i to je to. A to je to, da. Ali vidiš urušene zgrade, to su ograđene urušene zgrade. Evo. I smeće svugdje na ulici. No, no. A vi što ja nisam smeće primetila toliko. Joj. A dobro, nisam se ni mnogo šetala ako sad dane piva. Sad pretpostavljam pre dane piva da su stavili teko, ovaj, mislim, održava se to cveće u centru, ne zaliva se, nego se tako čupa. Ne, centar je lep, kako god da smo bili protiv sečenja onih drveća kod Zelenog zvona svoje vremeno i svašta ona najlepša i najupečatljivija bašta u gradu. Koja je mogla da ostane. Koja je mogla da ostane, realno. Da. Ovaj, Zrenjanin mi je lep centar i meni, pitala sam vas to zato što sam jutro spila kafu sa kolegom i kaže on, mogu bi ja sa ženom i decom jedno, što fali, kao jedne subote, kao spakom se iz Novog Sada dođemo, pa se uveče ja kažem, pa ne znam ni šta bi vam još ponudio, mislim, Zrenjanin jeste lep, ali da šetamo sad samo... Ja mogu da pričam u 4. julu, jer tu živim, naselje je strašno prljavo. Pogotovo dečija igrališta. Ono što je za mene poražavajuće, jer se bavim malo radom sa decom, jeste da roditelji dovedu decu na igralište, ostave smeće iza sebe i sutra dovedu isto tu decu da se ponovo igraju u tom smeću koje su ostavili juče iza sebe i danas ostavljaju novo. Ne postoji reči kojima ja mogu da opišem. Evo, toga imaju u Novom Sadu. I meni ljudi stalno pišu, jer manje više ja sam dostupna, kad priča koja radimo, kada radim kao novinarka, stvarno gledam da ovaj, da budu te koje mi ljudi pišu privatno na društvenim mrežama. Isto tako, pre mesec dana jedna devojka je pisala, kao bila na oficircu, kaže ona, kao nemam sliku, kao nisam slikala, ali ljudi bukvalno se kupaju u smeću i isto to smeće ostavljaju i ne kupe. Tako da to je malo više i globalno, da. Interesantno je da se svi ti ljudi kada odu u inostranstvo krajnje odgovorno. Drže se pravila, da. Razni izgovori su postali koje sam ja čuo. Jedan moj prijatelj mi je rekao, vidi, od 4. jula do centra grada imaš 2-3 km pešaka, nema ni jedne kante. I onda ja odem u posetu u Nemačku kod mog brata i mame gde žive i od stana mog brata do centra isto ima jedno 2-3 km, nema ni jedne kante. Ali nema ni smeća. Nema ništa smeća. Meni je tako bilo u Tokiju, ovaj, jako, jako čudno, da na ulicama ne postoje kante za smeće. Jedino te njihove vending mašine, pa tu otvaraš za flaše i tu možeš da platiš. Tome moraš da dodaš što Evropa, što svet, svi puše na ulicama, jer je svuda unutra zabranjeno i dalje nema pikavaca. Da, nema pikavaca. Imaju te vazdušne tunele, vazdušne zidove koji su postavljeni, bukvalno 4 stubića koje duvaju svež vazduh i ti staneš između ta 4 stubića, tu možeš da zapališ cigaretu i pikavac, svi imaju ovako male kutice koje stavljaju pikavac i stvaraju, stavljaju džepove i nose da baca gde god. Prosto to je do kulture, ali mi smo društvo gde su te osnovne ljudske vrednosti devastirane i ne neguju se. Mislim, sećamo se mi kad smo bili klinci, pa smo imali obrazovni program na radio televiziji Beograd, pa smo gledali Otkrića bez granica, pa smo imali prosto neko viđenje o toj nekoj društvenoj odgovornosti, pa mi kao društvo treba da se brinemo oko toga. Mislim, kad ne... Znam, ali su, ja, bar je moj utisak, i roditelji imali više vremena za sad nas, da nam to i objasni. Ove kampanje od pre par godina nije teško biti fin. Da. Ja sam bio iznenađen kad kaže, ako izađeš napolje i oznojiš se, istuširaj se, promeni majicu i oko stavi, da reka, o čemu vi pričate, zašto dajete te savete? Kad je to normalno. Pa sad posle korone, na Twitteru se je pojavio se Twitter, ok, sad kad smo naučili da peremo ruke, da možemo i da naučimo da se tuširamo, vreme da naučimo da se tuširamo. Mislim, ima svega, ali da nam fali edukacija, u tom smislu fali nam. Ovaj, i mislim da to oko smeća nije samo do Zrenjanina, nego kogod bude slušao i gledao, nek pokupi za sobom ovaj, i svojim psom i slično sve nakon slušanja ili gledanja ove emisije. Još ću vas pitati za kraj, koji su vam sledeći potezi. Svake subote, 4:30 otprilike,
protesti i dalje? Mislim, da kažem, po dobro starom utvrđenom načinu, eto, mislim, za sad su nam te vožnje imperativ da ih održemo. Naravno, imat ćemo još drugačijih performansa i prosto tih nekih stvari koje ćemo raditi. I sam sad ne znamo, prosto mi smo ljudi koje sednemo, ljudi šta možemo sad, eto, očekuju od nas građani to i to, prosto opet kako što sam rekao u nekom intervju, ne zavisi od nas da, i pandemija je u toku, prosto mi ne možemo da donosimo neke dugoročne planove. Meni je jako potrebno, mislim potrebno mi je da uverim ljude da je još ostalo normalnih i ljudi, građana koji samo žele da žive normalno. Da ovo ne rade iz koristi. Nema ko koristi. Ja hoću da mogu da izađem napolje u kafići, da se prošetam kroz park, da pijem vodu sa česme, da odem u bioskop i u pozorište, da imam vremena za svoje prijatelje, da se ne plašim ako izim na ulicu, da će neko da me udari, da me neko opsuje. Zato što ne misliš isto kao on. Zato što tražim svoja osnovna ljudska prava, mislim, prosto, eto, ne znam kome dalje da se obratimo. Ministarki za ljudska i manjinska prava, prosto, koju verovatno i u opisu njenog posla nisu ljudska prava za njeninaca, pošto niko se nije oglasio. Tužioc da nam kaže, prosto, da izađe, kaže, eto, tužbe su tu, radi inspektorica. A može peticija nešto da promeni? Mi smo za Stop kafileriju skupili 12.500 potpisa i verujem da ako bi u nekom narednom periodu organizovali peticiju za vodu, ja mislim da bismo skupili značajno veći broj. Da. Ja sam optimista po tom pitanju, verujem da bismo skupili značajno veći broj i mislim da je u nekom narednom periodu i dobra ideja da se peticija pokrene kako online, tako i fizički. Mnogi ljudi ne znaju da online peticija takođe ima jednaku važnost sada kao i da zakonsku jačinu, prosto to je zakonsku jačinu kao i pisana peticija, ali nekako je lepše kada ti predaš ovako štos peticija i kada se vidi da je to fizički postoji, da to nije samo u nekom virtualnom svetu i čitav performans su napravili oko predaje potpisa za Stop kafileriji i to je stvarno izgledalo impresivno i mislim da se to tako nešto nije desilo u gradu, ali poruka svim ljudima koji su do sada pratili naš rad i koji generalno nas podržavaju, neki otvoreno, neki prikriveno jer ne smiju, jeste, pomozite nam da pomognemo svima nama. Dođite, evo, svaki subote smo na istom mestu. Odakle krećete? Odakle krećemo, da ispred parkinga, na parkingu ispred kristalne hale, odatle krećemo. Ili hale sportova za starije. Da, hale sportova, da, Madison, eto, tako su zvali. Madison, da. Ljudi, potrebna vam je vaša podrška. Mislim, mi ne možemo nikoga da sprečimo da dođe. I prosto mi ne gledamo, ne brojimo krvna zrnca koje je odakle došao i ispred koje političke stranke došao. Nikome na čelu ne piše koje je političke stranke. Valjda smo ljudi, pre svega. Mislim, pijemo istu vodu. Da, istu vodu trošimo. To mi je apsurd. Stvarno mi je apsurd. Od svega što sam videla, nebitno, ova prethodna vlast, kogod je bio na čelu ove države, ovo mi je najapsurdnije. I zato sam htjela da pričam o tome da ti zapravo ne možeš da sabotiraš osnovno ljudsko pravo, stvarno ne možeš, to je voda u pitanju. Što neko dođe da ti bije, da te maltretira, da ti preti. Znači, raskusuravajte se kako znate i umete kad ste ugovore isklapali sve, ali stvarno je više vreme da voda poteče. Mislim, eto, dokle da čekamo? Kažite nam barem dokle da čekamo, što te znamo na čemu sam. Da, nema ništa, otprilike, na svako malo u posljednjih nekoliko godina nešto se desi i ništa. I ništa, da. Da, to sad već šablon postoji za to. Mislim, to je, kažem, ono što je najstrašnije u svemu ovome jeste da neko nameće svoju političku ideologiju kroz ovo, kroz problem koje svi imamo, pa sram da vas bude.
kako vas nije sramota da zloupotrebljavate ljudsku muku. Ovo baš ne bi trebalo da ima veze sa politikom. Jeftine političke poene da mi, eto, po nama crtaju metu na čelo. Neko će besan da dođe jer je pročitao na Facebooku ili negde da sam ja plaćen i da sam tu da rušim. Da, ja sam uvijek razmišljala kad me pitaju, a zašto Zrenjanin nema vodu isto kad, ovaj, kad neko ko zna pa me sretni? Pa ja kažem, vjerovatno zašto postoji neki deal sa nekom kućom koja prodaje vodu. Tako da, ukoliko je tako za tu kuću, mogu samo da kažem, daj samo napravite originalniju reklamu, imat ćete isti ovaj otprilike, aj u Zrenjaninu može malo vode, treba ti samo dobra kampanja marketinška da prodaješ kao što je prodaješ u Zrenjaninu. Eto, mislim, neko izrađuje na nama, eto. Možda je to jedan od razloga zašto mi danas nemamo. Ne, meni to prvo pada na pamet. To mi je jedino objašnjenje i nemam drugo. Eto, ja kao Zrenjaninka rođena, nemam drugo objašnjenje za ljude koji nisu iz Zrenjanina, pitaju me što nemate vodu, meni reku samo i jedno mi pada na pamet, a to je 20.000 eura mesečno. Ako je Zrenjanin najveći potrošač flaširane vode u jugoistočnoj Evropi. Pa neko prodaje tu vodu. Ko su ti ljudi koji prodaju tu vodu? Mislim, prosto imaju interes. Svako, neko ima interes. I prodavaće dok god vam bude bilo dobro. Da. I da. Ne kažete ništa proti toga i kupate se u žutoj masnoj vodi i kupate decu, novorođenčad, jer ne verujem da baš kupuju vodu za novorođenčad, da ih okupaju u flaširanoj, pa da, mislim, ugrejanoj vodi. A bilo bi bolje, izgleda. Ali opet, na kraju svega, mi smo ekipa entuzijasta, ljudi, komšija, drugara, starih poznanika. Mislim, entuzijasta muka nas, nema entuzijazma. Entuzijazam delimo zato što, ljudi, vidiš, nismo potonuli još. Nismo potonuli, ti kad vidiš te ljude koje su iz istog razloga tu pored tebe, pa naš, malo se osjećaš, nisam jedini, pa nisam, jer sam ja lud, ono, postaviš pitanje, sam ja lud, što prispituje, sad prispitujem. Da li meni više smrdi nego njemu? Da, mislim, motivacije, pa ljudi, mislim, hoće da živim normalno. To je u 21. veku da jedan grad u sred Evrope 120.000 ljudi da nema zvanično vodu pijaću, a plaća je 17,5 godina. Pa ko je to lud? Ko je lud? Eto, sad, ja drugi Zrenjanin nemam, zato se borim da živim normalno. Da, ja sam uvijek znala da će se vratiti u svoj grad, uopšte to nikada nije bilo sporno da će tamo ostati. Ja, znaš, živeo sam u Beogradu, u Novom Sadu i radio sam i prosto ja odim svaki drugi vikend u Zrenjanin zato što ljude volim. Tamo su moji prijatelji, tamo su moji roditelji. Čak i ovi što žive po Novom Sadu i Beogradu, manje više, većina dolazi vikendom. Svi dođe zato što je Zrenjanin ima taj tu. Ne znam, nisam nikad pitala se tuširaju do ponedeljka. I da li žene peru kosu i feniraju se u Zrenjaninu ili pre nego što dođe. Ali dođeš da odmoriš dušu, jel tako? Je, u Zrenjaninu si na svome. Znaš da postoji neka rutina, da je nedeljom popodne sjesta, nigde nikoga nema, da si mira. Pa nema ni preko nedelje. Pa nema ni preko nedelje, da, ali nedeljom popodne pogotovo možeš da izađeš na ulicu, da budeš sam sa sobom, da se opustiš, da se osjećaš sigurno, bezbedno, da se osjetiš. Recimo, za porodični život, za ljude sa roditelje, sa decom, sa mlađim decom, prosto da možeš da izvediš decu na igralište, da budeš opušten i prosto da se... I da, to je tačno, da. I dosta mojih i vršnjaka i starijih od mene ostalo u Zrenjaninu, to sad ih srećem po gradu i imaju klince i imaju ideju da idu negde dalje, ali piju vodu i dalje. Zrenjanin je super za odrastanje. Jako dobro je Zrenjanin postavljen, ajde tako kažem. Pozicioniran. Geografski. Geografski. Blizu je Beograd, blizu je Novi Sad i u jednom i u drugom gradu možeš da budeš za manje od sat vremena. A generalno ni u Novom Sadu ni u Beogradu ne možeš da imaš takav mir kao što možeš da imaš u Zrenjaninu. To je neka moja ovako impresija sa strane. Meni sad niko ne veruje zašto sam se vratila. Jesi skupi stanovi u Novom Sadu. Uopšte nije to bio prioritet. Stvarno, slagala bi kad bi rekla da je to, mislim, plaćala bi pa bi plaćala stan. Rekao, ali to da ja ujutru ustanem i da prvu kafu popijem kad god da ustajem u dvorištu i da kakav god mi dan bude kad se vratim uveče kući ili za dan, dva, mogu to da završim u dvorištu i stvarno je mir i stvarno imam ptičice ujutru. Mislim da mi to u ovim godinama postaje prioritet i da će biti sve veći. Eto. Još samo kad bi imala vodu. Pobjelina. Moraš da mi odlepiš ovo. Hajde, potrudit ću se. Mučim se već par minuta. Hoću da sa tim i završimo. Moj prvi stiker da zalepimo.
Ovaj, to eto, će biti... mi smo pokrenuli neko, ja se nadam da tradicionalno sad kad ti neko dođe u goste da ti unese barem neku nalepnicu da ovde da zalepiš. Krenit ćemo da lepimo ovaj zid jer ovaj, dobili smo sugestije da je malo sterilno, a ja sam sve samo nisam sterilan tip, više sam šarena, uvek sam šarena, tako da ovaj, i budući gosti koji budu gledali, ako budu gledali, možete slobodno doneti neku sličicu. Evo, i vaš. Evo, evo ti zalepi prvu nalepnicu. Oću. Mišo, Nenade, vama hvala što ste mi bili gosti. Hvala što ste mi držim palčeve i podržavam. Vidjet ćemo se, družit ćemo se na protestima. Ovu emisiju, osmu po redu, škakljivu, odjavljamo s ovim stikerom. Prvi stiker, vi možete slobodno kao meni da se zahvali sad kao hvala tebi dok ja ovo lepim, pošto ću dodam mikrofon. Ja sam ti isto još nešto rekao. Hteli smo isto da pokrenemo to da kogod dođe gosti ti donese neki poklon da imaš, da popuniš svoj radni prostor, da ti bude što godniji. Ovo nije dogovoreno. Sad znala sam da mi je donela, ali sam rekla i onda daj mi posla zvaniča. Mali znak pažnje. Miki? Znaš da ne mogu da se odvojim od mojih figurica i superheroja i stripova, ali barem mogu Mikija da te donesem. Ništa, sedeo si kod Batmana. Pa hvala, znači gde ćemo Mikija staviti? Hvala puno. Pa rasporedi, eto, možeš da staviš negde na policu, ali čisto... Nek stoji za sada ovde ovako. Da, samo da sedi da... To je. Vidi ga, kao da je tu od uvek. Nadam se da je Đola ovo sve ukadrirao, da može sve da se vidi. Stvarno, momci, hvala vam što ste bili, hvala vam što ste borite za ovu stvar, ne samo našu, nego i naše dece, jao kako sad zvučim, ali stvarno, svi koji klinici koji će doći, ili bar oni koji će doći da imaju vodu, odjavljućemo se sa čašom zrenjaninske vode, hvala vam što ste gledali i slušali, vi koji slušate, žuta voda je u ovoj čaši s kojom se odjavljamo, vi koji gledate i slušate protest u Zrenjaninu, podržite subotom od 4:30 da Zrenjanin konačno dobije vodu, verujte mi, mnogo bi nam značilo. Hvala.